Kristina, da li ste tu? Halo? Tu sam. E, odlično, izvolite, nastavite. Imate neko konkretno pitanje za Slađu ili za Miljana? Nešto biste voljeli da ih pitate što niste imali priliku do sada? Da, pa evo, Miljana ću pitati... šta sada misli o Ani Ćurčić i o svemu što se dešava po izlasku iz zadruge, o Kačavendi, o... Aha, i taj prekid tog kumstva, tačnije prijateljstva što smo saznali. Da. Da nije ni bilo kumstvo. Dobro pitanje, Miljane. Pa prvo da ti kažem, Ivana, evo i gledateljki, ja nešto pretjerano se time nisam bavio. Anina kontradiktornost, kako unutra, nastavila si napolju. Ja mislim da si baš ti bila kada si pitala neka pitanja zašto kuma ne podržava. Prvo reći nekome da mu je kum, a da mu nije kum, je budalaština. Zašto bi to neko rekao? Pa ja ne znam, meni to nije normalno. Zašto neko bi umanjio da kaže ovo je moj drugar, moj prijatelj, budite ono što jeste. To mene nervira, jer znate kako, čim krene to što se grbo rodi, vrijeme ne popravi. U samom startu, ako neka počinje neko s nekim lažima, to na kraju mora da izađe na ovako. One su tu imale neki dogovor što da priča jedna, što da priča druga. Na kraju nijedna ništa druga. Nekako nas ispali jedna drugoj krive. Ova furala svoju priču, ova svoju priču. Prvo reći nekome kažem da je kum, a nije mu kum. Možda da bi se dobilo na težini tog odnosa. Ma ne. Mislim, sad ja mogu da pretpostavljam samo. Jeste dobilo se na težini, a koja je tek sad težina? Da neko bude bitniji nego što jeste. Mogu reći moja buduća kuma. Eto, moja buduća kuma. Ivana. Moja dugogodišnja. Aha, izvolite, Kristina. Ja se sećam i tekako, mislim, svi znamo kako je Ana ušla. I tada nije bila u najboljem stanju. Kažu da je tada bila u najboljem stanju. Ne kažem, tada nije bila u najboljem stanju i tekako se vidjelo da je loše i šta ja znam. Na početku samo. Iz bilo kojih razloga znate da je ona rekla da je pila i terapiju i šta ja znam. Ona to žena nije krila. Dobro, ali koliko ja znam, to je redovna bila i u spoljnom svetu. Da, to je dugogodišnja terapija, da su pričali javno o tome. Baš zbog toga da kažem, ja... U tim trenucima ona možda nije lagala i vidjelo se često da se gubi kad priča i zaboravi i to je verovatno zbog te terapije. Ali ja se sretam... A dobro, gospođe, izvinjam se što vas prekidam. Stvarno vas poštujem, jako lepo pričate i realni ste. Ali ne možete reći da ako neko uzima neku terapicu da ne zna ko mu je kum, a ko nije kum? E, to da, upravo to sam htela da kažem. Znači, što se tiče tog kumstva, možda su mislili... Pošto nije zvanično bila venčana sa Zvezdanom, pa onda nema ni zvanično. Možda su se one zvale kume i želele da budu kume, ali nisu bile zvanične kume. Ali ja sumnjam da bi bila Kačavenda venčana kuma Zvezdanu i Ani, s obzirom da o Zvezdanu nije imala ni u jednom momentu lepo mišljenje, ako sam ja dobro razumela na osnovu njenih izjava što je davala. A ja se sećam, kažem da je Ana i tekako puno zaboravljala zbog te terapije, ali se sećam, ona kaže da nije rekla kad je Kačavenda kod Ognjena Amičića pokazala pisma. Ja se sećam u jednom trenutku kad je Ana pobesnela i rekla je da se svađala u tom trenutku sa Zvezdanom. Jeste, rekla je da se pokažu pisma, ja se sećam toga. Rekla je, e sad ovaj put i kumo izi kod mame i znaš tačno gde su pisma sve obelodani i ovo ono, da bi sad po izlasku rekla da nije to izjavila, a jeste, izjavila je da obelodani pisma i sve. Da, evo sada baš Miljan i sa mnom razgovara i sa Slađom, pokušavamo da se setimo zajedno da li je Ana rekla u zadruzi svoji kumi, tačnije prijateljici, da pokaže pisma. Da pokaže dokaze. Pokaže dokaze. Da ode da uzme kod mami da pokaže. Čak je bio i neki dnevnik spominjan. Sjećam se nekada je neki dnevnik spominjala. Taj dnevnik se nije pojavio. Mislim, ja koliko se sjećam, a dobro me pamćenje služi, jer u tom momentu sam ja bio jedan od rijetkih koji je bio u Zanu i vrlo dobro sam slušao šta priča, jer sam pokušavao. Svaki put kada bi se završio sastanak,
ako je negdje prenaglila, da joj kažem da ne radi neke stvari, koliko god je mogla da se spusti loptu između nje i Zvezdana, ta tenzija koja je bila stvarno, mislim, Ivana zna kao voditelj tika učestnik, da je bila nepodnošljiva. To je bila jedna jako velika tenzija. Čak u tim momentima, možda malo zvuči i blesavo da kažem, ti naleti na nju i nisu bili toliki pritisak koliko je bilo to konstantno neko povlačenje, prolaženje, ta neka, pa bukvalno neki pritisak indirektni oko nje, šetnja, dobacivanja. I onda smo gledali na svaki mogući način da skrenemo Ani pažnju, da govori samo ono što je to i ono što kažu najminimalnije, da ne dolazi u takve situacije. I zbog tih stvari sam obraćao pažnju i sjećam se vrlo dobro da je rekla da se iznesu. Posle je rekla da se niko ne oglašava. Samo mama, to je bilo posle. Posle toga mi stvarno ne znamo, znate, malo je kod nas tamo vremenska distanca, ne znamo kad je šta bilo, ali znamo ovo sigurno je bilo i da je na kraju bilo da se samo mama oglašava. Posle toga je došlo pitanje, kako govori na to, onda je bila ona poruka koja je bila kod Filipa i kod Aleksandre, koja je bila, mogla se tumači ovako i onako, pa je onda bilo pitanje novina, gledalaca, kako ona komentariše što kuma nije za Zoricu, i tu ona uvijek imala pa tu covu ono. Ona je mogla tad odmah da odjavi kumu, međutim ona nije znala na čemu je. Igrala je malo sa Zoricom, igrala malo vamo, malo tamo. Pa ono mnogo htjela, mnogo započela. Na kraju ništa nije mogla da izgura. Tako da ja mislim da je rezultat toga što nisu bili iskreni od samog starta. Trebalo da reći ono kad je bilo za kocku, iskockala. Da, kockala sam, ali on je upropastio sve. Jesi radila ovo? Da, jesam, ali on, znači nego je bilo nisam, pa jesam. Znate kako onaj mali čoban na priči kad smo bili mali, što je čuvao ovce, pa viku vuk, pa ovi dođu, pa nije. Znači ona je imala te dve, tri neke neistine, da ne kažem nešto drugačije. Postaje jednostavno i njen bol, i njena žrtva, i sve što je doživjela, mislim žrtva, daleko bilo toga žrtva, ali recimo to što se njoj izdešavalo, što je neprihvatljivo u svačoj vezi, potpuno bilo obezvrijeđeno i minimalizovano upravo zbog njenog ponašanja i njene kontradiktornosti za neke banalne stvari. Naravno. A pre neki dan je jedna gospođa gledateljka rekla, i možda je moje mišljenje slično toj gledateljkinoj, rekla je da je Ana želela takav život. Ja neću da negiram da ona nije zlostavljana i šta znam, ali prvo što su bili prijatelji od tinejdžerskih dana, znači Ana jako dobro poznaje Zvezdana, znači želela je, to je ta generacija 90-ih kad su bili mladi i šta znam, verovatno je želela da bude u tom mangupskom društvu ili šta znam kako se to već nazivalo i da bude viđena devojka. I verujem da je ona htjela, a posle nije htjela da bude maltretirana, htjela je da bude viđena. Ko to želi, naravno, niko to ne želio. Da, ok, hvala. Jel imate pitanje možda još neko? Imala bi pitanje za Slađu. Izvolite. Da li je potpuno iskrena prema Zoli, jer koliko sam ja razumela, ona onako voli situirane muškarce, sultane, bogatu gospodu, ovo ono. Zola jeste jako dobar dečko. Meni je drago što se spasio od Miljane. S jedne strane, žao mi je Miljane, ali i tu je Miljan u pravu. Ne možemo negirati da Miljana ima psihičkih problema, to je jasno kao dan, ali tekako je i rečita i inteligentna i sve, a i kad popije terapiju, kad je normalna, ona niti zaboravlja niti ništa, kad ne pretera, naravno, i čak ume i da bude bezobrazna. I ne slažem se jedino s Miljanom u vezi, eto, Marije Kulić i Miljane, jer obe su onako, uglavnom, materijalno, toliko su zagrizle materijalno da je sve drugo otišlo po strani, i da ih samo novac zanima. I eto, i kad je Ivan
pričao za dete, ovo ono, i Miljana je govorila da izađe, da prvo 10% da da, da bi ona mogla da obezbedi Željka, pa 15, pa je za 15 minuta skočilo na 25%, mislim... Miljana je jeste inteligentna i to jeste i bolesna, ali je i bezobrazna, znači nekad vrlo svesno radi neke stvari i ona je manipulisala sa Zolom, a ne Zola s njom. Zola ne kažem da možda nije manipulisao u zadruzi, ali nikad ne na negativan način. Nemojte Zolu, molim vas, Lađa je tu, možda je noseća. Ona to jako teško podnosi. Evo, pohvalile, vi gospođo gotivite što se kaže Zolu, a mislite da Miljana nije bila iskrena prema Zoli? Je li tako? Pa, sam dobro shvatila. Kako, ne kažem da ono na početku stvarno se nisu voleli to, ali posle kako je prolazilo vreme, naš legendarni pevač je od ljubavi do mržnje ima tako malo, Miljana je čak počela da mrzi Zolu, onda da se osvećuje na stvarno ružne načine i tako. Kako glasi vaše pitanje za Slađu? Da li je ona iskrena prema Zoli i kakve su njene emocije? Da. I šta još? A i prema Maji. Aha, dobro. Izvoli, Slađu. Gospođo, baš sam malo pre pričala o tome koliko sam ozbiljna i koliko stvarno da želim da mu budem supruga i da mu rodim bebu. Evo, iskreno. Pa meni je drago ako tako sada stvarno iskreno pričaš. Desila mi se ljubav i desila mi se emocija. Sad ne možemo to da biramo. Ne možemo da biramo da li će, kao što ste malo pre rekli, da ja volim sultane i tako dalje. Da, ali srcu ne možeš naređivati, tako da što se toga tiče, baš to hoću da kažem, kad se uđe u zadrugu i 9 meseci, ja sam baš rekla sebi, ma nema šanse kakva ljubav da mi se desi, nema teorije, ali prosto kad se kreće u to neko druženje sa nekim i kad se te energije poklope, ja stvarno, pa meni je moja mama baš kad sam izašla rekla, Slađo, jesi se zaljubila? Ja kažem, mama, ja ne znam šta mi se dešava, eto. I onda bukvalno, pošto i oni su njega prihvatili onako kao svoje dete, po kojoj nikad nisu imali sina. I samo svaki dan mi govore... Sad nemaju sinčinu. Nemaju sina i svaki dan mi govore kada će on doći, kada će on doći. Ja kažem, mama, uplašit će te dečka, čekaj polako. I onda, naravno da sam srećna što moja majka i moj otac podržavaju moj odnos i to je isto jako važno. To mi je drago, samo koliko ti ipak... Ti si sad u najlepšim godinama i Zola je mlađi od tebe. Verujem da si bila bar jednom zaljubljena pre ovoga. I naravno, srcu se ne može narediti to. Upravo to, gospođo, hoću da kažem. Ne može se srcu narediti. Samo želim da te pitam, videla sam klip kad si bila u Etno selu. Ja znam da ti voliš da igraš, da se veseliš i sve to. Ali nije to bilo u Etno selu, gospođo. To je bilo na jednom splavu kod našeg drugara. Tako da mi smo bili u izlasku. Gde god, kako god, okej, ti jesi vesela, devojka. Takva sam po prirodi, pozitivna sam. Volim da igram, volim da plešem. Takva sam, kakva sam. Ja sam uvek rekla ili se druži ili produži. Prosto sam, to sam ja. Ne mogu da glumim nešto što nisam. To jesi. I udarenje timu na najveći fašer u Evropi. Da, eto, i najlepši vašer u Derventi je u Evropi, tako da, eto, posjetit ću i to, polako. Majka, što i vašer ima. Da, jeste, to mi je rekao Zola da će me voliti. To je negdje u avgustu, za jedan svetac u avgustu. Ali prvo će on doći kod mene na zlatiku. Ja sam kao dijete išao u Derventu, majka moga tate, moja baka pokojena je živjela tamo i dan danas imam rođenu tetku i dosta familije pozdrav za Derventu i za gore selo Smrtiće. Uopšte ne prnjavao, to su gore, znači, divni ljudi. I ja kažem Slađi, to sam vidio Mariji zamjerao kad je govorila, a ovaki onaki Bosanci, Dervente, to su stvarno tamo divni ljudi. Ja stvarno volim Bosnu i Bosanci. I veruj mi, taj dervenski vašar, Slađo, plače vašar za tobom. Eto, jedva čekam, tako da, i naravno, moram samo da pozdravim ovu priliku mamu Bosu, Zolinu majku, ako nas gleda. Pozdravljamo, gospođa Bosu. Eto, da, i da jedva čekam da vas upoznam i stvarno i da jedva čekam da dođem kod vas. Želim ti uspeh šta god da si sebi poželela. Jedino, i još da te pitam, ja sam razumela da se ti već baviš fitnessom i da si trener fitnessa, a sad kažeš
da želiš da budeš trener fitnessa, pa mi to objasni, pošto si rekla da si već trener fitnessa, a malo pre kažeš da težiš da budeš. Tako je, jeste, gospođo. Pa samo krenula sam da se bavim 3 godine već fitnessom, ali treba da uzmem licencu. Eto, i drago mi je baš zbog toga što mi je zadruga pomogla da krenem tim putem i da omogućim sebi malo bolji život. I da se ispromovišem na taj način. I drago mi je zbog toga što sam uspela. U Dermeti inače svi treniraju kad kupe šljive za rakiju. Hvala vam puno, Kristina, što ste se javili. Hvala, Kristina, puno. Ostanite uz nas, pa se čujemo nekom drugom prilikom. Hvala, veliki pozdrav. Pozdravljam vas i da, čujemo se nekom drugom prilikom. Također, veliki pozdrav. Također, prijatno pozdrav svima. Prijetno. Ajde da se osvrnemo na Twitter.